Ko je imao sreću da se rodi u Sevojnu, Kniću ili Bajnoj Bašti, može očekivati da će biti dugovečan. To saznajemo iz najnovijih statistika koje kazuju da građani ove tri opštine imaju najduži životni vek u čitavoj Srbiji. Po okruzima najdugovečniji su stanovnici Zlatiborskog okruga, odakle rodom i moj gost, čuveni književnik i pesnik Ljubivoje Ršumović. Dobro jutro vam želim i dobro mi došli. Dobro jutro. Zadovoljstvo mi je zaista da ste ovde danas. Da li ste videli ovo istraživanje ili vi to znate od kad ste rođeni u Ljubišu, da se tamo najlepše živi i da su tamo ljudi najdugovečniji u Zlatiborskom kraju? Pa, ja sam svedok, naravno, svega toga. Mislim da onaj koji je to rekao da je potpuno u pravu. Pa, mi, Ere, smo u stvari uvek spremni na šalu. A gde je šale, tu je i smejanja, je li tako? A kažu da smejanje produžava život znatno i značajno. Naravno, to je narodna priča. Ima istine u njoj, naravno. Međutim, nešto je drugo, nešto što je zaista zasnovano na istraživanju. Đorđe Glišić, dakle, doktor koji je osnovao institut Čigota na Zlatiboru i koji je na neki način započeo ovu navalu sad kojoj smo svedoci. Tu priču o zdravom životu i dobroj ishrani. Tako je. Tako je. On je istražujući, naravno, odgovore na to pitanje zašto je Zlatibor vazdušna banja. Ja sam pravio razgovor sa njim za novine jedne. I upravo sam u to pitanje. Ja sam rekao još, profesore, šta mislite, je li to zbog toga, zbog te ruže vetrova koju ima? Kaže Ršumoviću, to je budalaština. Svaka planina u Srbiji ima svoju ružu vetrova. Pa ja kažem, dobro, onda svaka planina u Srbiji je zdrava za život. Kaže, i to je tačno. Međutim, Zlatibor ima specifičnu neku kombinaciju minerala u zemlji, pa samim tim u vodi, pa onda u vazduhu također. A to je, znači, takozvana predominacija magnezijuma nad kalcijumom, to nad krečnjakom. Dakle, ta predominacija stvara u zemlji, pa u vodi, pa u vazduhu, stvara lake negativne ione. A poznato je da su laki negativni ioni... Evo, ja nosim jedan... Vidim da imate zaštitu. Tako je. Laki negativni ioni su dragoceni za metabolizam, dakle za dve funkcije čovekovog organizma, metabolizam i hemopoetiku takozvanu. Hemopoetika, grčke reči, naravno, stvaranje krvi, obnavljanje. Ali dobro, da li tu ima i igranje šaha sa unucima? Da li dobrom životu i dugovečnosti doprinosi i gajanje svojih biljaka, pravenje lekovitih biljaka, što je u nasledstvo, je li tako, od vašeg dede, oca, pa evo sada i vi, za smanjenje krvnog pritiska, za dobrobit kada je šećer u pitanju? Bavite se nekim divnim stvarima u Ljubišu? Pa, to je ostalo, naravno, meni prvo od roditelja, a onda i od dede Stevana Simovića, koji je bio u Prvom svetskom ratu, bio bolničar, prošao sve ono bitke razne ovde po Srbiji. I tako i umeo je da da injekciju, umeo je da skuva čaj, umeo je da leči tuberkulozu takozvanom krečnom vodom. Mislim, to je neki novitet dedin. I naravno, živeći sa njim, i voleo je i da peva uz gusle, ja sam zavoleo srpsku narodnu poeziju, junačku, naravno. Zavoleo sam takođe to oko lekova narodnih.
to da, da kad ja dođem, počnem da kašljem u Ljubišu, a deda je u Gostilju, pa ja kad dođem kod njega, on prvo kaže, ne boj se Šule, ne da tebe džedo. E sad, to već pola izleči, je li tako? Tako, takva rečenica. Tako je. Tako je. Znači, on je znao da, da takva jedna rečenica može da bude lekovita. I to je naravno i širio. Tako da mnogi su znali. Recimo, jedan detalj koji je danas nezamisliv. Dakle, on nije bio doktor, nije bio bolničar u Prvom svjetskom ratu. Nije bio doktor, ali svi lekari koji su, odnosno apotekari u Čajetini, u Užicu, ako čovjek dođe sa rukopisom dede Stevana malo ukošenim, oni prepoznaju i oni izdaju lekove, jer je on bio neverovatan, neverovatno precizan, umeo je da pročita sa lica dijagnozu, da kaže to i to. To, od toga boluješ i to ćemo da lečimo. Evo, šta kaže statistika, onda ćemo pogledati jednu anketu. Kaže, stanovnici Zlatiborskog okruga žive u prosjeku 76,7 godina, muškarci 74, žene 79,5 godina. To je duže od republičkog proseka, u kojem je očekivano trajanje života muškaraca 73, žene 78. Hajde da vidimo, Predrag Žambok, kolega, je uradio anketu. Šta kažu naši sugrađeni, šta misle, gde se najduže živi, gde je najkvalitetniji život, da vidimo što kažu Beograđani. Šta mislite, gde se u Srbiji najduže živi? Najduže? Da. Najduže u mojoj Crnoj Travi. Zašto? Čist vazduh, čista hrana, nema veštačkog đubriva, nema ničega. Na selu. Zašto? Pa zato što imaju sve uslove, prirodna hrana, zdrava hrana. Negde na selu sigurno. Ne znam u kom delu. A kad bi vam rekli da statistika kaže da se najviše živi u Bajnoj Bašti, Sevojnu i Kniću, šta mislite, zašto? Što su na čistom vazduhu. Najduže u mom jugu tamo, u Rispodradan planine. Tamo se najduže i najlepše živi, ako verujete. Svi su moji preko 100 godina imali. Na Puckarošu. Znate gdje je to? Ne. E, to je u Petrovaradinu kod Novog Sada. Pa van Beograda. Pa neko mesto, grad. Selo, Jošanička Banja. E, kako je ovo lepo. Svako se setio svog nekog rodnog kraja ili mesta gde su odrasli, kažu tu se najduže živi. I to je dobro. Prvenstveno najlepše, je li tako? Dakle. To je ta nostalgija. Kažu iz Republičkog zavoda za statistiku, najkraći životni vek gde je u Vojvodini, Novi Kneževac, Sečanj, Bač, Kovin, Malo Crniće i tako dalje. Ali ta statistike uvek pokazuju da žene žive duže od muškaraca. Pa, zato što u srpskoj uopšte istoriji muškarci su imali više briga nego žene. I drugo, u Srbiji muškarci, bez obzira na ekscese i tako dalje, na neki način su zaštitnici, štite svoju suprugu, svoju ženu i uopšte ženski svet odmenjuju u nekim teškim poslovima i tako. I drugo, mislim da je najvažnije za zdrav odnos prema životu, to je lišiti se na neki način briga. Kako? A brige, pa nema kako. To mora čovjek sam da donese odluku. E pa, biće sve u redu, ja verujem u taj čaj, ja verujem u taj razgovor, ja verujem u tu vakcinaciju i tako dalje. Mislim, ako je čovjek pozitivan sam i u ponašanju i u razgovoru, a pogotovo ako je vedrog duha, onda je to, što bi rekao, pola posla. Ja se slažem, zaista. E sad, kažu, pričamo o dužini u životnom veku, ali i kvalitet tog životnog veka je isto možda i važniji od kvantiteta.
treba hraniti i dušu, pored toga što hranimo telo tim lekovitim biljkama. Pored poezije, šta je još lek za dušu i za dugovečnost? Pa ne, rad, samo rad. Ja znam da vi radite svakodnevno. I uglavnom ljudi koji su dugovečni kažu uposle mozak i da to doprinosi tom dugom životu i vedrom duhu. Pa naravno. Čoveka obaveze mogu da stegnu, da pritegnu, da ga zabrinu i tako dalje. Ja volim obaveze zato što ja mogu da komandujem šta mogu da uradim i šta hoću da uradim i to je vrlo važno. Znači, pomoći nekome u nečemu, dobro, u mom poslu, ja svako jutro sednem za prazan list papira da napišem jednu pesmu. To mi je otkrio Uroš Petrović, vaš prijatelj i pisac kad mi je bio gost. Kaže, svima treba da nam bude uzor Ljubivoje Ršumović, svakog dana napiše po jednu pesmu. Je li moguće? Da, znači odao me on. Odao, evo ovdje uživo u emisiji, da znate, nema tajni. Dobro je, pa zna Uroš, mislim, Uroš je na neki način moj brat po tome. Po toj marljivosti, po brizi o drugima i naravno po stvaralaštvu. Čitala sam neke tekstove o vama, pa ste otkrili neke divne recepte i vezano za gavez, jel tako, i za divlju krušku. Nismo ni znali koliko vi nekih tajni o biljkama znate. Pa to je isto i majka moja, znači uz dedu Stevana, sve je to naučila. Mislim, ali ono što je epohalno, deda je tuberkulozu lečio takozvanom krečnom vodom. To je, ja sam razgovarao sa nekim lekarima, oni se zamisle, kaže, ma ajde sad, gde sad? Sa streptomicinom i sa, ne znam, penicilinom, ovim i onim. Pa s praškovima, tako se to lepo. A ja kažem, dobro, u redu je, ali kad deda napravi krečnu vodu i da, onda je to zakon. Kaže, a može biti da taj krečnjak možda utiče na kavernu, eventualno utiče lekovito. Ja kažem, to deda rešava samo lepim rečima. Pa evo, meni je ostalo u glavi ovo što ste na početku razgovora rekli, ne da tebe đedo. Eto, pola posla je tom rečenicom urađeno i onako već je bolje detetu kad mu se tako obrati baka ili deka, ali pričamo o tome koliko i podrška i ljubav partnera. Vi ste neko ko, evo vidjeli smo ovih dana neke divne fotografije sa suprugom, uživate u ljubišu i to mnogo znači za dobar i dugovečan vek. Pa naravno, pa to je, tu onda nema briga mnogo. Mislim, ako se ljudi razumeju, pogotovo partneri, ako se razumeju i ako mogu da upravljaju, jer ponekad takve parove napada đavo, napada neka muka koja iza ugla čuči i čeka da nas muči. Tako da treba biti spreman na to i biti imun na nekakve i čuvati svoju ljubav. Đavolije, tako je. Hvala vam mnogo što ste bili gost danas ujutru i bila je ovo divna priča kao i uvek sa vama. Zadržite taj osmijeh. Hoću, hvala. Hvala lepo.